Dobrodošli u novi klip. Ne, bre. Ne, gledam ja u kameru, ne u tebe. Pusti ga. Ne, opušteno, gledam ja u kameru. Dobro. To je to. Kad sam ga izgovorio, sam se setio. Malo preko 17 litara i... Koliko... Gogi! Koliko možeš da pređeš s njim? Ti čurinu odvratno. Milan, reši. Adventure segment. Kako je to glupo rečeno. Pa moguće da je clearance 18? Ovde imamo... Zašto ovde, brat? Ali opet, sve zavisi kako planirate da ga vozite. Dobar, ne mogu da pođe. Sunce prejako. Proverite kamere. 20% za neki blagi offroad. Opet sam rekao blagi. Od dodatne opreme imamo SV motak. Karte, kako se ovo zove sad? U model ispred nas je uloženo dosta dodatne opreme. Počevši od... To je to? Da se kupi i zvanična Hondina oprema grejači ručica koju ovaj motor ne sadrži, to je malo baš glupo rečeno. Ah, sad sam borio što drugo, brate. A značilo bi nam u ovoj jesenoj vožnji. Motekovi handguardovi nam pomažu pri hladnom vremenu. Kako glupo. Na ovom motoru nemamo grejača ručica, što bismo mogli da kupimo kao osnovna oprema. Sasvim dobro vrše posao na današnjem hladnom danu koji... Dabde. Čo? A? Da sedem na moto? A? Ma ne moram da sedem uopšte na njega. Ovaj dvocilindrični agregat posjeduje jako lep zvuk i evo malo da ga poslušamo kako se čuje. Rakije! Ovoj dvocilindrični agregat se jako lepo čuje i sada malo da ga poslušamo. Daj, ovo je tako ti ga odradio preko one stvari. Pri dolasku na ovu lokaciju za snimanje... Pa hajde i malo da ga poslušam. A hajde, bre. Pri dolasku na ovu lokaciju smo primetili da se jako lepo čuje. Pa hajde i malo da ga poslušamo. Pa zašto hajde, brate? I sad ćemo vam to pokazati. I sad ćemo vam to pokazati. I sad ćemo vam to pokazati. Ovaj motor sadrži fabrički auspuh. Ovaj motor sadrži fabrički auspuh. Da, se jako lepo čuje. Baš i bezvezno, brate. Za kraj ostavljamo neke... Za kraj ćemo pomenuti Honda pouzdan kvalitet. Ne, sad je loše. Za kraj proći ćemo kroz prednosti mane motora kao neka prva prednost. Ovo je jedan sjajan... Da. Honda pouzdan kvalitet. Honda pouzdan kvalitet. I to prepuštam Andriji. Andrija... I recite nam u komentarima šta biste sledeće želilo da... želili da vidite... Motor... Osmrzao sam se kao... Ništa, za kraj, hvala vam... Hvala na pažnji i doviđenja. Nadamo se da... Da. Šta je s ovim? Nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ne znam zašto moram da svaki put... Evo ga, moram čekam avion opet. Nadamo se da vam se svidio današnji klip. Ništa. Šaljite nam pitanja, šta god. Pišite nam u komentarima pitanja. Share, like, i vidimo se uskoro. Nadamo se da vam se svidio današnji klip. Šaljite nam komentare, pišite. Share, like, subscribe i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav. To je to. Ej, mater, sledio sam.